I onaj partizan koji će se na ovome skijati. I skijama i onome ko ih pravi. Ići će samo polako. Nikad ja to neću naučiti. Ništa se ne može naučiti jedno prije podne. Ni hodati. Ti jarca. Tak se to dela. Ajde, diš se. Brže. Ovak leva noga, a ovak desna. Koja lijeva? Sve mi se zapetlja. Tišina. Diš se. Iskorači levo. Priključi desnu. Ajde, brže. Čekaj da je izvučem. Bez primjedbi. Ajde. Leva. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Ti tamo levu nogu više. A vraga ću dignuti. Teže ove skije nego mitraljez. Ma kao da ih je Kovač kovao. Pa i delali ih je Kovač. Sad mi je jasno. Kog će na vrag ove skije? Po snijegu sa skijama ili bez, sve jedno je. Jel dao ti mlječaru? Kaj mene pitaš? Pitaj svog učitelja. Prekini! Prekini svaki razgovor. Ljubo mi je naredil da vas naučim skijat i vi bute znali skijat. Ili se ja ne bum zval Riđan. Zna se. Kad Riđan dobi zadatak, on je već izvršen. Ajde. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Ajde. Tak da sam u 1, penziji. 2. 1, 2. Brže. Ja sam zato došao u partizane da gledam. 2. I da ništa ne delam. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Ne gledaj tamo u noge. 1, 2. 1, 2. Gledaj samo ispred sebe. 1, ma kud gledaš gore? Avioni! Uzek vam! Da ih pozdravimo. Oprlji nas. Drž se, Dalibore.